Ćao ljudi, ja sam Sanja i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ćemo da pričamo o nečemu što je meni pomoglo u vrlo izazovnom periodu mog života. U pitanju je pričica o meditaciji, zašto je ona važna, kako je ona meni pomogla. Jako se nadam da će ova pričica nekom da pomogne. Ukoliko vas zanima ova tema, ostanite uz ovaj video do kraja. Ako ste pratili ove moje videe i pričice koje pričam u serijalu Postoji način, znate da sam u jednom periodu svog života, pa sad ima 7-8 godina, prolazila kroz onako prilično jake strahove i panike. Ja to često viđam kod drugih ljudi, nekako razgovarala sam sa drugim ljudima koji su to prevazilazili i to je nešto što je jako često, nažalost, u ovo današnje vreme, zato što svi već znamo smo izloženi stresu na najrazličitije strane. Ukoliko želite da pričam konkretno o tome, ja bih volela da pričam o tome, to neće biti lako, neće biti lako onako da to delimo sa svima na društvenim mrežama, ali prosto negde iznad toga je moja želja da pomognem ako neko prolazi kroz to isto, dakle kroz napade panike, kroz anksioznost, tako da eto, ako želite da podelim sa vama moje iskustvo i kako sam se ja iz toga jako uspešno iščupala, molim vas da mi pišete, ja ću rado to da podelim sa vama ili mi pišite u inbox na Instagramu ili gde već, jako će mi biti drago da nekom pomognem, jer ja sam se tako osjećala i htjela sam da čujem što više ljudi kako su prolazili kroz to i prosto kakva su njihova rešenja bila. Jedna od stvari koja je meni pomogla jako u tom periodu bila je meditacija. Meditacija je nešto što ja već upražnjavam već sada 7-8 godina, ne nameravam da prekinem sa tim i prosto sada je to već postala ne moja rutina, nego način života. Dakle, to kada krenete u tu priču, to zaista uđe pod vašu kožu jer vam prija. Dakle, to je nešto što je meni jako pomoglo da se izvučem iz te cele situacije. Ono što želim odmah da vam kažem jeste da meditacija, bar u mom slučaju, nikada nije bila niti predstavljala neko sad ulaženje u stanje bez svesti, nirvane, obuzimanja, trešenja i šta ti ja znam. Dakle, nikada ja nisam uspjela, niti verujem da ću, niti težim ka tome da ja sad postanem mindless, ne znam, da sad sam Buda. Prosto to je tih 10 minuta fokusiranja vaših misli na vaše disanje i prosto nekako odmaranje vašeg mozga i dovođenje vašeg tela u stanje jednog mira, jedne opuštenosti i jednog prosto uživanja. Kada na taj način shvatite meditaciju, nećete imati ono opterećenja, ja sad to nisam dobro uradila. Pričam to zato što sam ja tako imala te faze u početku, pa ja to nisam dobro uradila, sad mi meditacija propala, nisam ja to ništa dobro. Dakle, nemojte se opterećivati. Meditacija ne može da se uradi, a da vi to dobro niste uradili. Dakle, svaki vaš pokušaj vredi, mic po mic i doći ćete zaista do tog stadijuma kada ćete moći potpuno da se opustite, ali opet ćete naravno imati misli, živi smo ljudi, jel tako? Ono što bi kao prvi savjet dala kada radite meditaciju jeste da na samom početku uvek, dakle, nemojte da slušate kada vam neko kaže lezi ovako, sedi ovako. Dakle, ležete ili sedite onako kako vama najviše prija. Da li je bok, da li su leđa, da li je turski set, bilo šta što vama najviše prija i ono što je jedino u početku važno jeste da obratite pažnju na vaše disanje. To je jedino važno i to je jedini pravi početak kada je meditacija u pitanju. Ukoliko prolazite kroz neki stresni period, vidjet ćete
da vaše disanje nije uravnoteženo. To je ono što sam ja prvo primetila kada sam krenula da obraćam pažnju na svoje disanje. Dakle, to je nešto što ja nisam znala prosto da dišem. Dakle, meni je disanje bilo isprekidano, bilo mi je ubrzano i ja sam u tim početcima prosto učila da dišem i to je negde bilo jako važno za mene. Kada je meditacija u pitanju, ono što je preporuka jeste da se i udiše i izdiše kroz nos, a da udah bude duplo manji od izdaha. Dakle, sada opet to korigujete prema vama i kada udišete brojite, na primjer, do 4, a kada izdišete brojite do 8. I to je sve što je na početku jako važno da uradite. Dakle, da naučite da dišete. Ja meditiram u Beostaru kada sam na body balansu, sreće imam divne instruktorke koje meditaciju jako lepo vode, ali takođe upražnjam meditaciju i kod kuće. Dovoljno vam je dnevno, maksimum 5 do 10 minuta da se potpuno opustite. Kada misli dođu u vašu glavu, naravno da će dolaziti, trudite se da ih prosto puštate, da kada dođe sutra, ne znam, moram da kuvam ručak, samo neka prođe, pa ne znam, dođe ti moram ovo, moram ono, samo neka misli prođe. Pustite vaše misli da lelujaju, a kada je u pitanju vaš fokus, on neka bude na disanju. Takođe, ono što možete da radite da opustite vaš organizam jeste da mislima prolazite prosto kroz celo vaše telo, da opuštate mišiće glave, da opuštate mišiće ruku, nogu, leđa, stomaka, i vidjet ćete koliko niste svesni koliko ste u grču. Dakle, kada krenete prosto da mislima prolazite kroz različite delove vašeg tela, vidjet ćete koliko ćete se u suštini dodatno opustiti. Nakon toga sledi ono što se zove negde meditacija, kada ulazite dublje u vaše misli i kada zamišljate neke stvari koje vam zaista prijaju i kada mozak prosto se potpuno opusti i to je nešto što se stiče i što se uči i to je prosto jedna veština. Meditacija ima milion benefita i dobrih efekata na vaše zdravlje, kako psihičko, tako i fizičko. Meditacija je meni jako pomogla, kad bih samo mogla da vam kažem koliko, da postanem smirenija, da postanem pa čak i mudrija, da postanem osoba koja ima izrazito jak fokus, koja ima dodatno razvijenu pažnju. Dakle, to su stvari koje meditacija je meni donela i sada to meni niko ne može da ospori. Mislim, prosto ja sam to doživjela na svojoj koži, a sad ako neko ima nešto protiv, možda je, prosto imao drugačije iskustvo. Ono što je sigurno jeste da meditacija utiče na vaše zdravlje na taj način što vas oslobađa stresa. Na taj način dolazi do toga da se vaš krvni pritisak smanjuje, da se vaš imunni sistem prosto postaje efikasniji, dakle, bolje i brže reaguje na različite izazove, jel? Takođe, ono što meditacija doprinosi jeste ovaj već fokus koji sam pomenula, dakle vi postajete osoba koja ume da obrati pažnju i da tu pažnju održava prosto duži vremenski period u odnosu na ranije dok nije meditirala. Vaši mišići postaju opušteniji i nekako kako se taj stres smanjuje i ta napetost u organizmu, vi postajete srećniji, postanete ispunjeniji. Kada prolazite kroz izazovne periode, pune straha, panike, stresa, kada god možete meditirajte. Dakle, prekinite taj začarani krug neverovatnog ludačkog adrenalina koji prolazi kroz vaš organizam i samo meditirajte. Kažem vam, to je sve stvar vežbe. Neka prvi put bude minut, neka drugi put bude 2 minuta i vi ćete već za određeni period jako lepo meditirati. Kada su u pitanju meditacije, još moram ovo da napomenem, jeste da su to uglavnom vođene meditacije i prosto ukoliko imate dobrog instruktora ili slušate neku vođenu meditaciju putem YouTube ili već nekako,
prosto pratite te instruktore i to će vam u početku pomoći. Vremenom vam ni to neće trebati. Vremenom ćete upoznati vaše telo, upoznati vašu dušu i na taj način ćete sami osetiti šta vam prija i kada dođete već do tog trenutka, onda ste već na konju. Kada je meditacija u pitanju, budite sigurni da je to jedan od najboljih načina da upoznate sami sebe, a na taj način ćete biti i nekako bolji prema drugima. Dakle, meditacija će biti vaš partner koji će vam pokazati zašto su ti strahovi tu, zbog čega postoje. Vi nekako ćete dok meditirate prestati da se borite sa tim, nego ćete prigrliti to, prihvatiti sve strahove, stresove, panike kao deo sebe i na taj način oni će postepeno nestajati. Ja nekako to tvrdim. Tako da, eto, imate mnoštvo videa na YouTube-u kada je meditacija u pitanju. Sigurna sam, mislim, isto možete da radite kod kuće, možete da radite i na poslu 5 minuta, tako da u svakom slučaju je nešto što od srca preporučujem. Ništa vas ne košta da probate, a možete mnogo toga dobiti. Eto, toliko za ovaj video. Kažem, ukoliko želite još nešto na ovu temu, ja ću biti više nego srećna da nekom pomognem. Do sledećeg videa ja vas puno ljubim i pozdravljam, a vi do tada samo opušteno i uz meditaciju. Ljubim vas puno. Ćao!